Evo, čuli smo životne priče Maje i Jasmine. A evo šta kaže zakon, šta je nasilje u porodici? To je ponašanje kojim jedan član porodice ugrožava telesni integritet, duševno zdravlje ili spokojstvo drugog člana porodice. Nasilje u porodici je propisano porodičnim zakonom, ali je i krivično delo. Svako ima pravo na zaštitu od nasilja u porodici u skladu sa zakonom. O nasilju u porodici u sigurnoj kući kao prvom vidu zaštite razgovaram sa gošćom Katarinom Vlajković, direktorkom Centra za socijalni rad. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, slušali smo priču Maje i Jasmine, bivših korisnica usluga sigurne kuće. Inače, one su i korisnice usluga Centra za socijalni rad, vi o njima i brinete. I čuli smo da je njihov prvi i osnovni problem bio ne znaju kome da se obrate, ne znaju šta da rade, da li uopšte neko brine o njima i mogu li dobiti pomoć. Pa kome evo da se obrati neko kome pomoć treba? Pa nasilje u porodici, kao što ste rekli, jeste znači ovaj krivično delo i u slučaju nasilja u porodici žrtva se može obratiti i prijaviti policijskoj upravi, a može se direktno obratiti Centru za socijalni rad. Ako se obrati policijskoj upravi, policijska uprava o tome obaveštava Centar za socijalni rad, jer Centar za socijalni rad u vezi nasilja u porodici ima svoju nadležnost i propisuje mere koje su mu zakonom predviđene. To znači da Centar za socijalni rad sprovodi svoju proceduru koja se sastoji znači, u obavljanju razgovora sa žrtvom i pružanje pomoći i podrške. Pomoć i podrška sastoji se znači, u tome da se žrtva zbrine, da bi se odvojila od nasilnika, da ne bi dalje znači, trpela nasilje. I to zbrinjavanje centar najčešće radi na taj način što žrtvu smesti kod srodnika ukoliko postoji mogućnost da je srodnici prihvate, a ako ne postoji mogućnost ili znači nemaju srodnika, onda ih smešta u sigurnu kuću. U sigurnoj kući oni dobijaju svu potrebnu, znači pomoć kreće se od psihosocijalne podrške, stvaranje poverenja između radnika i žrtve kako bi žrtva mogla znači da ispriča svoju životnu priču i kako bi mi mogli što više i na što bolji način da joj pomognemo. U sigurnoj kući mogu se zadržati do 2 meseca, ali znači odlukom stručnog tima u zavisnosti od oblika nasilja koje su pretrpele, može se znači njihov boravak produžiti. Također centar nastavlja i nakon izlaska iz sigurne kuće da žrtvama pruža pomoć i podršku. Dobro, samo ime kaže da je sigurna kuća sigurno mesto. Da li zaista to i u praksi tako? Žrtve su baš odvojene od nasilnika ili je to nešto drugačije? Ne, pa i žrtve jesu, znači, odvojene od nasilnika, zato se i zove, znači, ono, sigurna kuća i u svakom slučaju, znači, ne postoji mogućnost da im nasilnik, znači, priđe i da se nastavi dalji oblik nasilja. U sigurnoj kući žrtve, pored toga što imaju, što im je obezbeđeno, znači, smeštaj, njima je obezbeđena ishrana i obezbeđena im je materijalna podrška. Uz to, svo vreme dok se nalaze u sigurnoj kući, sa njima se, znači, radi na pružanju psihosocijalne podrške i pomoći, jer je veoma bitno da se one osnaže i da mogu da nastave samostalan život nakon izlaska iz sigurne kuće. To je vrlo, vrlo važan segment, pošto osobe koje koriste, dakle žrtve, su obično degradirane od strane nasilnika i najčešće i veruju u to da one ne vrede ništa i da su zaslužile to što su proživele. Koliko je uspešna ta pomoć kod tih ljudi? Koliko se oni iščupaju, da kažem, iz tog stanja i nastave neki normalan život ili se možda vraćaju ponovo na staro u porodicu gde je vršeno nasilje? Pa bilo je različitih slučajeva. Imali smo situacija gde smo uspeli, znači, zaista da pomognemo žrtvama i da se one više nikada ne vrate nasilniku, ali bilo je i slučajeva gde su se vraćale. Pa smo, znači, više puta radili sa njima. Sve zavisi od toga, znači, od same žrtve, ali takođe i od Centra za socijalni rad i upravo u toj psihosocijalnoj podršci i pomoći jeste, znači, glavno
glavna, odnosno ključna tačka. Zbog čega? Iz razloga što vi sa žrtvom treba da stvorite odnos poverenja i kad stvorite odnos poverenja kroz razgovore koje obavljate sa njom, vi ćete znači saznati kakav je, kroz šta je ona prošla, kakve situacije su se dešavale, kakav oblik nasilja je pretrpela i na taj način moći ćete da joj pružite pomoć. Ali isto tako zavisi od same žrtve, koliko ona želi da prihvati podršku i pomoć Centra za socijalni rad, pošto se sve to zasniva znači na bazi dobrovoljnosti. Vi možete nekome da ukazujete na određene znači ono stvari, da mu pružate pomoć i podršku, da pokušavate da ga osamostalite za dalji znači život, ali to prvenstveno, kažem, zavisi i od same žrtve. Zato se radi to postupak osnaživanja, a pod tim se znači podrazumeva pružanje pomoći žrtvi da ona zajedno, znači sa radnikom centra koji je zadužen na predmetu, uspe da se izvuče iz tog nasilja i iz psihičkog stanja u kome se našla. Evo, dobar primjer su, dakle, Jasmina i Maja, je li tako? Maja Raković, one, one su, da. One su nastavile svoj život dalje. Centar za socijalni rad im i dalje pomaže. Na koji način? Pa, znate šta, Maja Raković, njoj je priznato pravo na novčanu socijalnu pomoć, takođe i ona prima dečiji dodatak, priznato joj je pravo na naknadu zakupnine i naravno pravo na pomoć u ishrani. Takođe i Jasmin i Nikolić su priznata, znači sva ova prava, s tim što je obe korisnice, znači njihova deca su upisana i u obdanište. A evo, interesantno je da shvate samo naši gledalci koliko su... Koliko su te osobe, da kažem, koliko ne cene sebe i koliko su siromašni, koliko je teška beda u kojoj žive. Recimo, Jasmina, kada ste je doveli u stan, je li tako, vi ste morali neku specijalnu obuku sa njom da radite? Pa upravo to, Jasmina Nikolić je živela znači u veoma teškim materijalnim uslovima gde nije imala ni kupatila i kad smo je doveli u sigurnu kuću mi smo morali da počnemo da je učimo od osnovnih stvari, znači kako se koristi toalet, kako se koristi pegla, kako se koristi šporet. To su sve znači neke stvari koje ukazuju na činjenicu da su žrtve, da možda jedan od razloga jeste što se žrtve ne obrate policijskoj upravi ili Centru za socijalni rad i pitanje koje one same sebi stalno postavljaju, a gde ću, znači šta će biti kasnije sa mnom, nemam kome, nemam gde da odem, nemam kome da se obratim. Takođe, veoma česti su slučajevi i da srodnici odbace znači žrtvu, da ne žele da joj pomognu, pa to još kao više utiče. Maja je, pa Maja nije odavde, ona ima srodnike znači van Valjeva, ali imamo i situacija gde su srodnici u Valjevu, ali nisu želeli da prihvate žrtvu, pa to još pojačava osjećaj kod žrtve još veće sramote, jer ne zna gde će da ode, polazi od toga, pa ako neće srodnici da me prihvate i oni da mi pomognu, kako će onda da mi pomognu ustanove ili institucije? Ali zaista to nije tako. Što se tiče Centra za socijalni rad... A koliko su uopšte samo žrtve i svesne? Evo, nemoguće ih i edukovati. Sasvim je moguće da nemaju ni televizor u takvim uslovima. Koliko su oni uopšte svesni kako, na koji način im pomoći, kako dopreti do njih tamo negde na marginama društva? Pa svakako, što ste rekli, jeste jedan od načina putem sredstava javnog informisanja, ali veoma bitno je i još jedan znači segment, a to je da Centar za socijalni rad vrši dostupnost svojih usluga štampanjem znači raznih letaka, pamfleta i da na taj način može da do svakog dopre, da jednostavno centar može da pomogne i da u Valjevu postoji sigurna kuća. Mi smo takođe imali situacije kad nam se korisnici, odnosno stranke obrate u centru, da nisu imali saznanja da postoji sigurna kuća u Valjevu. Svakako jeste jedan znači od načina sredstva javnog informisanja, a drugi jeste da dostupnost usluga centra se radi na što bolji način. Evo, kad smo kod sigurne kuće za koju, dakle, ima ljudi koji ne znaju da postoji, evo ja ovih dana kada sam razgovarala, ljudi su se iznenađivali, iskreno.
ljudi koji bi trebali da znaju da možda u gradu postoji sigurna kuća. Znam iz razgovora, rekli ste mi, to je jedan stan koji ima površinu od 26 kvadrata. Pa koliko je to zadovoljavajući kapacitet za jedan grad od nekih 90.000 stanovnika i kolike su potrebe uopšte? Pa u svakom slučaju, kada je započeto ovaj rad sigurne kuće, mi smo i započeli u saradnji sa gradskom upravom, jer nismo znali kako će ta usluga da se odvija u gradu Valjevu. Međutim, vremenom, pošto je sigurna kuća otvorena u junu mesecu 2012. godine, vremenom se pokazalo da zaista postoji potreba za sigurnom kućom. Tačno, stan je znači mali, potrebe jesu veće, ali do sada znači mi smo se snalazili na taj način što smo, eto kažem, neke žrtve smeštali kod srodnika, srodnici su ih prihvatali, a oni gde baš, znači žrtve gde nisu imale gde, mi smo ih smeštali u sigurnu kuću. U svakom slučaju, potrebno je da Centar za socijalni rad se najpre licencira za uslugu sigurne kuće, što je znači postupak i u toku. A što znači to licencirati? Pa to znači da mora da podnese određeni zahtev i određenu dokumentaciju kod znači nadležnog ministarstva koje to procenjuje i nakon toga znači dobija licencu za nakon toga dobija licencu za obavljanje te usluge. U svakom slučaju Centar za socijalni rad je ušao u postupak licenciranja, znači usluge sigurne kuće, prikuplja svu potrebnu dokumentaciju, uputiće zahtev ministarstvu. Nakon znači toga, ako se da vam to ne omete rad. Za sada ne. Ali ukoliko ne dobijete licencu, pošto postoji rok jeste za licenciranje, znači ako ne budemo se licencirali, tu uslugu nećemo moći da obavljamo. Nakon znači licenciranja, kad to prođemo i ako dobijemo licencu, u svakom slučaju da će Centar za socijalni rad nastojati da se kapacitet sigurne kuće proširi. Evo, rekao smo dakle da je mali kapacitet. Kolike su to potrebe bile? Da li vam se dešavalo da, dakle... Da, dešavalo nam se da smo imali po dva ili tri korisnika u ovaj stanu. Desi se da korista bude jedan korisnik koji nema dece, dva korisnika sa jednim ili sa dvoje dece, ali dobro, znači uglavnom je to bilo na taj način što je korisnik koji nema, znači ono, decu, njemu je isticalo period boravka u sigurnoj kući, pa se preklapalo na nekih 5 do 10 dana, pa je nakon toga znači rađen prestanak smeštaja i obezbeđivanje daljih uslova za korisnika koji je trebao da izađe. Evo, rekli smo mi na početku otprilike definiciju šta je nasilje u porodici, ali kako ta osoba treba da pretrpi, recimo, da bi po hitnom postupku stekla pravo da bude smeštena u sigurnu kuću? Pa naravno, kao što ste i rekli, to je da bi osoba bila smeštena u sigurnu kuću, potrebno je znači da pretrpi nasilje. Nasilje može biti fizičko i može biti psihičko. Naravno, nije svaki vid znači nasilja. Jer mnogi će reći dobio sam šamar, pa kao nije to ništa. Kad reagovati? Da li to posle prvog šamara, posle prve slomljene ruke ili ne znam kad? Pa u svakom slučaju znači treba reagovati na prvi znači oblik nasilja. Na koji način? Postoji znači i pomoć koju žrtva sama sebi, da kažem, može da pruži. Evo, Centar za socijalni rad, kada se obraćaju žrtve, znači nasilja, njegova procedura centra jeste u tome ne samo znači da žrtvu smesti u sigurnu kuću ili kod srodnika i da radi s njom psihosocijalnu pomoć i podršku, već takođe i da pokrene postupak za zaštitu od nasilja u porodici u kome se mogu izreći 5 mera koje su predviđene porodičnim zakonom. Međutim, tu postoji jedan problem, jer mi često se dešavalo da pokrenemo postupak tužbu za zaštitu od nasilja u porodici, pa se onda dogodi da nam stranka, znači žrtva, odustane od tog postupka i da se vrati, znači nasilniku. Zašto odustaju od postupka? Mislim, to je ipak... Pa znate šta, motivi i odnosno razlozi jesu različiti. Uglavnom, u obavljenim razgovorima sa žrtvama izvlačite zaključak, neke od njih uvek smatraju da treba da se vrate nasilniku jer imaju decu, pa da je to dobro za decu, da dete treba da ima oba roditelja. Drugi opet... Koji
se svađaju. Naravno. Da, onda vi pokušavate da im objasnite da takva sredina i život deteta u takvoj sredini nije dobar, jer ne utiče podsticajno na pravilan razvoj, znači na pravilan dalji razvoj deteta, ali nekad je i potrebno vreme. Potrebno je dosta vremena da bi žrtva shvatila da ne treba da trpi bilo kakav vid nasilja, jer je znači do sada dugi vremenski period trpela i prosto se znači navikla na to. A koliko je bitan faktor poverenja u državne institucije? Veoma bitan. Možda nemaju dovoljno poverenja, pa im to razlog... Pa da vam kažem, verovatno ima i toga zbog čega se ne prijavljuje ili ne dolaze. Znači, ne dolaze prijave do nadležnih institucija, ali sigurna sam, znači da je nepoverenje, ali kad su dolazili u centar za socijalni rad i kad mi ponudimo i kažemo koji načini postoje, negde i tu su malo znači uplašeni, ali tek kad uđete u postupak i kad počnete da radite, onda počinje da se stiče pomalo poverenje. Dobro, evo jeste. Dakle, oni skupe hrabrosti, prijave se u centar za socijalni rad ili u policiju, svejedno. Vi ih smestite u sigurnu kuću, to je nekih 2 do 4 meseca. Šta posle? Da li centar može da obezbedi toliki broj stanova? Koliki je to broj žrtava? Ima li dovoljno sredstava? Ipak treba da im se plati i smještaj i hrana, dakle, i... Dobro, socijalna pomoć, tako i tako bi verovatno je dobijali. Jer ako se vrate ponovo nasilniku, ništa dakle nije urađeno. Tako je, to ste u pravu. Znači, ako se vrate nasilniku, ponovo se vraćaju na staro, na nešto što su preživjeli i pretrpeli. A može država da pomogne da se ne vrate? Pa naravno da može. Evo, imali smo ova dva slučaja, kao Maju Raković i Jasminu Nikolić. Koliko imate tih, da kažem, osoba koje su prošle kroz sigurnu kuću i koja je sada centar za socijalni rad? Da li imate tu evidenciju? Imamo u evidenciji, znači tačno znamo broj koliko porodica, koliko znači dece. Tu evidenciju imamo, raspolažemo. A pomože nešto grad pri tome ili... Pa grad finansira. Grad finansira, znači rad ove sigurne kuće, da. To je znači usluga koja je predviđena odlukom o socijalnoj zaštiti u gradu Valjevu i svakako boravak njihov u sigurnoj kući i jeste u tome da se njima pruži pomoć i podrška za dalji samostalni život. Znači da one žive samostalno, da veruju u sebe, da mogu da žive bez nasilja, a ne da se vrate nasilniku. Zato i kažem da je veoma bitan taj odnos poverenja i veoma je bitno da žrtva sluša i posluša savete centra za socijalni rad i da prihvati pomoć i podršku centra. Pretpostavljam da imate dobru saradnju sa gradskom upravom. Da li čuju vaše potrebe, mogu da vam izađu do kraja u susret ili... Pa naravno, da, imamo saradnju, grad je i prepoznao, znači potrebu 2012. da treba otvoriti sigurnu kuću. Tako da što se tiče saradnje sa gradskom upravom, ona je dobra, naravno znači treba raditi kao što sam rekla na proširivanju kapaciteta sigurne kuće, ali prosto tome prethodi period licenciranja. U svakom slučaju centar će nastojati da se licencira, da proširi znači svoje usluge. Nema tu problema, licenciranje će biti onda završeno verovatno. Pa bit će završeno, zavisi, znači dok podnesemo zahtev i zavisi koliko gore će trajati procedura u ministarstvu. Jel se i drugi centri, mislim, licenciraju, pa zato. Dobro. I evo recite mi, osim žrtava porodičnog nasilja, da li još neko može da koristi usluge sigurne kuće? Ne, sigurna kuća je predviđena samo za žrtve porodičnog nasilja. To su samo žene i deca? To su žene i deca, da. Da. A nema problema, recimo, da muškarci traže neku zaštitu? Do sada nismo imali tu prijavu. Dobro. Evo, mislim da smo, vreme nam malo i ističe, tema je zaista opširna, moglo bi da se priča. Mislim da smo bili ovako jasni obratiti se prvo policiji ili centru za socijalni rad. Dakle, pomoć postoji, nasilje ne treba trpeti.
Tako je. Niko, znači, ne treba da trpi nasilje. Pomoć centra žrtvama, znači, građanima stoji na raspolaganju u okviru zakonskih, u okviru zakona i u okviru mogućnosti. I samo da kažem, evo, videli ste iz priloga da su dve naše, znači, korisnice, da kažem, dve, ima ih naravno i više, ali nismo sad ih snimali. Znači, da su one uspele da se osamostale, ali zahvaljujući tome što su, znači, slušale, što su prihvatile pomoć i podršku centra, što su se pridržavale dobijenih saveta od strane centra, i ja mogu da kažem da svako ko ima problem nasilja u porodici treba da se obrati policijskoj upravi i centru za socijalni rad. Ako ništa, može savet da dobije. Može da dobije savet. Na samom početku. Možda to nije loše posle nekih... Znate šta, kad se nama i obrate žrtve direktno, znači centru za socijalni rad, dođu da prijave i one odlaze u prijemnu kancelariju, gde apsolutno dobijaju sve informacije u vezi, znači, samog postupka i u vezi same zaštite koju mogu dobiti od centra. Znači, već u prijemnoj kancelariji, ako se obrate direktno centru, one dobijaju sve potrebne informacije. Tako da, eto, ja ću da kažem samo da niko ne treba da trpi, znači, nasilje, da treba da ima poverenja u nadležne institucije, da treba da im se obrati, da je centar do sada, što se tiče sigurne kuće, dobro radio, da je imao uspeha, da je pružao pomoć i podršku svojim korisnicima, i eto, kao što smo videli u prilogu, njih dve su, znači, uspele da se dalje osamostale i da nastave samostalan, znači, život bez nasilja. Da, to je još važno da naglasimo, dakle, da znaju onaj koji ima potrebu za ove uslugama sigurne kuće, uopšte centra za socijalni rad, dakle, nisu zaštićeni samo dok su sigurne kući, zaštićene su i nakon izlaska i nakon toga, da, ću ja reći da mi... Jer obično ljudi kažu šta posle, dakle, pa evo, država, grad, centar za socijalni rad brinu o tim ljudima i nakon izlaska iz... Da vam kažem da, recimo, u sigurnoj kući ove žene što su boravile, njima je, znači, svima od strane suda u parničnom postupku izrečene su mere zaštite od nasilja u porodici. Te mere zaštite mogu trajati najduže godinu dana, a nakon toga, ako postoji potreba, one se mogu produžiti. I to je takođe jedan vid zaštite koje dobijaju u parničnom postupku i koji se naravno razlikuje od krivičnog, znači, postupka. Hvala vam najlepše na gostovanju u jutarnjem programu, pa nekom drugom prilikom na istu ili sličnu temu, pa se, evo, vidimo za možda nekih par dana. Hvala i vama.